Razgovaramo sa književnikom Miloradom Pavićem, a neposredni povod za naš razgovor jeste njegov roman Hazarski rečnik, za koji je inače prošle godine 1984. dobio Ninovu nagradu. Ne čini li vam se da je vaš roman na neki način ipak zatvoren, da je suviše hermetičan i da je vašim čitaocima, odnosno čitaocima, potrebno da imaju neko predznanje pre nego što se upuste u igru? Postoje dve vrste čitalaca. Jedni koji će zaželeti da razlupaju svoju lutku i da vide šta ima unutra. Postoje i drugi koji čitaju Hazarski rečnik kao bajku. Ja sam ga pisao i za jedne i za druge i mislim da je jedina nijansa u tome što sam ipak imao utisak da je hermetičniji nego što se ispostavilo. Tehnika je nesvakidašnja. A da li je možda bilo i nekih uticaja, jer znamo već koliko postoji civilizacija? Vi na jedan način možda i dajete odgovor na ovo pitanje u svom romanu kada kažete da je san đavolji vrt i da su već svi snovi odavno odsanjani. Govorite o narodu koji odlazi u ogledalo, simbol smrti, i koji se priklanja onoj veri koja taj njegov san najbolje protumači. Znate, malo čas sam razgovarao o toj želji da se igračka razbije, da bi se vidjelo što je unutra. To spada u tu rubriku. Sad ljudi razmišljaju na razne načine o tome. Međutim, ja mislim da postoji, vi ste počeli sa tim snom koji je odsanjan. Verovatno da u isto vreme na različitim tačkama u svetu sanjamo iste snove. I meni je bilo vrlo zanimljivo kada je kritika poredila Hazarski rečnik sa romanom Školice Hulija Kortasara ili sa Imenom ruže Umberta Eka. Ja mislim da bi se tu čak mogle naći neke formalne i sadržajne analogije, pri čemu bi, ako bismo išli onom zastarelom teorijom dodira u komparatistici uporedne književnosti, pri čemu bi bilo zanimljivi zaključak. U jednoj mojoj priči, koja je izašla mnogo pre Imena ruže, korišćen je postupak koji je Eko koristio na završetku Imena ruže. Ja ovo pominjem zbog toga što izgleda da ima pisaca u svetu koji sanjaju iste snove bez obzira da li se među sobom čitaju. Između tog dokumentarnog i fragmentarnog u vašem romanu vi dajete i lirske zapise koji postaju opšte važeći, tako da čitaoci u stvari na kraju ipak postaju sunarodnici Hazara. Pa bez toga ne bi bilo literature. Pre svega ja mislim da treba biti zabavan u literaturi. Mislim da su sva velika književna dela zaista zabavna. Zaista se lepo mogu čitati. Ja sam se trudio koliko je u mojej moći da Hazarski rečnik, kao što sam se trudio i kod mojih drugih knjiga, bude s te strane, da ne bude jedna knjiga koja će ugnjaviti čitaoca. Dakle, o tome sam vodio računa i na to sam mislio. Postavio sam jednom sebi jednu normu da neko ko pročita jednu rečenicu ne može da ne pročita sledeću. To je naravno lako reći, ali teško sprovesti, i pitanje je da li je dobro do kraja tako sprovesti, ali mislim da je ipak bolje nego pisati dosadno. Vaše čitaoce svojim rečnikom šaljete na ulicu, u prirodu? Ne možemo mi nadoknaditi tu prirodu i taj život koji nam neprekidno i koji nam neprekidno otimaju i vreme i prilike i razna zagađivanja. Ništa nam ne može, nikakva knjiga nama ne može nadoknaditi život. I to ne smemo zaboraviti. To znači da moramo voditi računa kakav život vodimo i
moramo biti svesni toga da smo odgovorni za taj život, ne samo sebi, nego i drugima, pri čemu da se setimo Dositeja Obradovića koji je u 18. veku još rekao da je čovek odgovoran pred životinjama, pred biljem, za to kako se ponaša prema prirodi, uključujući i ponašanje prema samom sebi. Mislim da ta njegova maksima iz naravučenja jedne basne još uvek vredi. Dakle, nema zamene. To je iluzija misliti da će nam literatura zameniti bilo šta. Pa šta sa onima koji životna rešenja ipak traže u literaturi? To oni moraju sami da reši. Ja što sam mogao, ja sam uradio, ja mislim da je i ovo suviše. Lakše sam došao do te ideje nego što sam je realizovao. Mi vam samo ponekad dođemo u san i ukrademo vam malo vašeg muškog semena, slatko prosutog da oplodi vašu maštu. U stvari vi dobijate sve ono što ja gubim. Vi izvrćete moj svet na opačke da biste ga shvatili, ali ja sada znam, ja znam ko ste vi. Vi ste oni koji držite knjigu moje sudbine u ruci, knjigu pod naslovom Predel slikan čajem i čitate upravo ove redove. Ja, Vitača Milut, ja sam se zaljubila u svoga čitaoca, u vas. Znam, reći ćete gde je to bilo i nećete pogrešiti, jer zaista onaj koji ima svoj ljubavni roman, na njemu ne treba tuđi i to papirnati. Ali šta da radi onaj koji nema? Uostalom, zar nije svejedno da ćete se najpre zaljubiti u knjizi ili najpre u životu? A možda ste vi iz nekog malograđanskog kruga i možda sam samo ja od vas načinila takve osobe da kad god trepnu, zaustavljaju moj život. Možda. Ali vi ste meni draži i lepši od svih junaka među kojima živim zatočena. Ja sam zbog vas spremila ovu sobu, okitila sam je svećem. Očešljala sam svoju kosu češnjem od kozjeg roga, ali moji snovi su ostali nepometeni i moje kose u snu su čupave. I nema. Nema cveća koje miriše na javija cveta u snovima i nema češlja koji može očešljati i tebe i meni. Ali koja ljubav, ljubavi moja, nije imala baš ovakve nepremostive teškoće? Pa zar vi stvarno mislite da vi imate pravo na knjigu, a da knjiga nema pravo na vas? Jeste li stvarno ubeđeni da i vaš život nije nečija izmišljotina? Jeste li sigurni da i vi niste samo nečija mašta? Ne, ja nisam htjela da vam nudim mudrost. Ja znam da nas mudrost ne spašava ni od čega. Ja sam samo pokušala da emigriram iz ovog sveta, zatvorenog u ovu strašnu knjigu, jedan drugi svet, koga sam naslutila makar nejasno, ali preko jedne moćne sile, preko ljubavi. Znate, vi biste mogli postati meni otadžbina, a ja vama inostranstvo. Iskupite me, spasite me svojom ljubavi. Naš sagovornik je književnik, profesor Milorad Pavić. Gospodine Paviću, izašao je predel slikan čajem. Koji su to predeli, odnosno koje je to predel u vama prevagnuo, pa ste ga naslikali čajem i zašto baš čajem? Tu ima više pitanja i trebalo bi više odgovora dati. Ukratko, moj sin je slikar i on je odavno slikao neke svoje predele čajem, pa sam iskoristio njegovu tehniku da je primenim i u romanu u trenutku kada je moj junak Atanasije Svilar trebalo da počne nešto i sam da slika. Međutim, sama knjiga je nešto i ono što te njegove slikarije čajem
Atanasija Svilara, naravno, kazuju, je nešto sasvim drugo. Mogli bismo reći da te promene koje doživljava moj junak, taj nesuđeni arhitekta i uspešan poslovni čovek u Americi, Atanasije Svilar ili Tirazin, da su te promene veoma simptomatične i pokazale su se sve aktuelnijim što vreme više promiče. Jer ako se setite šta je sve morao da promeni Atanasije Svilar, i jezik, i pasoš, i otadžbinu, i pol, i bezbroj profesiju, identitet. Ako pogledate šta danas čine istočnoevropske zemlje posle rušenja Berlinskog zida, shvatit ćete da je u stvari on bio jedan prorok tog procesa, jer knjiga je napisana pre nego što se taj proces započeo. I to prorok ne svojim rečima, nego onim što je činio. Mogli bismo da kažemo da ste vi kao njegov tvorac u stvari bili prorok. Razgovaramo sa književnikom, profesorom Miloradom Pavićem. U predelu Slikanom čajem, vašem romanu, vašoj knjizi, nastavlja se ona kontinuirana nit, dakle taj kontinuitet se nastavlja počev od praćenja opšte žitelja, od malog noćnog romana, pa tu i tamo preko Hazara, do predela Slikanog čajem, a i u stilu, rekao bih, što se tiče jezičko-stilskih sredstava, tu su i poređenja, i kontrasti, igre reči, metafore, hiperbole, u prilog tome samo za kratko da citiram, kuca tuga u uglu kao sat, ili pak ovo, dođe mi na um da se čovek u snovima isto tako slabo seća jave kao na javi sna. Međutim, profesore Paviću, iako se kontinuitet nastavlja, kao što rekao, od malog noćnog romana, još pa preko ovih dela, sve do predela Slikanog čajem, vi ste ipak u predelu drugačiji. I sreće što sam drugačiji, vi sami pominjete mali noćni roman koji je prvi deo predela Slikanog čajem, dakle to je započeto pre Hazarskog rečnika, završeno posle Hazarskog rečnika i sve to zajedno i treba da izgleda drugačije. Mislim da svaka knjiga traži svoj pristup i svoju logiku. Mislim dalje da je za mene bilo veliko iskustvo upravo to što sam na Svetoj Gori doživeo i doznao o idioritmicima i o opštežiteljima, dakle o monasima koji žive u zajednici, u bratstvu, i o monasima koji žive sami kao usamljenici ili isposnici, i o podelama ljudskih delatnosti koje su izvršene između ta dva monaška reda. Dakle, ako je Hazarski rečnik odgovarao na pitanje zašto se sve sa srpskim narodom desilo tako kako se desilo, ovaj drugi roman odgovara na pitanje zašto se sve sa mojom generacijom, rođenom oko 930. godine, desilo onako kako se desilo. To je, dakle, sasvim jedna nova tema, druga tema, možda je istorijski gledano, iako i predoslikan čajem počinje pre više od 1000 godina, ali najveći deo teksta ipak vezan za naše savremeno zbivanje i uključuje i neke ličnosti iz savremenog života. Logično je da je drugačiji i nadam se da je da tako i treba da bude. Gospodine Paviću, u prilog onoga o čemu smo govorili u malopređašnjem kontekstu našeg razgovora, samo da navedem jednu, ali antologijsku paralelu između porodica i onih koji se od porodica odvajaju, onih koji su spremni da žive sami i onih koji se
ne odvajaju od porodice, odnosno radi se o ljudima koji se plaše života i plaše smrti. No, na jednom mestu, u predelu slikanom čajem, vi zapisujete i sledeće. Uhvatio sam sebe kako engleski pišem ćirilicom. Predeo slikan čajem je doživeo sudbinu, baš kao što su sudbinu doživjeli Hazari, mislim na vašu knjigu, na vaš roman. Prevođen je u mnogim zemljama, na mnoge jezike i zaista je teško sada sve pobrojati gde. Međutim, da li po vama, vi ste i profesor, kao što smo rekli u najavi, srž dela ostaje posle prevoda? Koje ste prevode imali u svojim rukama i kako vam se to čini? Znate kako, to je jedno od najvažnijih pitanja kako se jedna knjiga prevede. Najbolju knjigu možete uništiti rđavim prevodom. Međutim, ja sam imao sreću da imam izvanredne prevodioce i imao sam sreću da mogu da sarađujem s njima i da čak mogu da im pomognem kada oni zatraže pomoć za francusko, englesko i nemačko područje. Mislim da je to veoma važno za jedan jezik koji ne govori veliki broj ljudi, kao što je slučaj sa našim jezikom, jer se ne može proveriti je li nešto dobro prevedeno ili ne. Ti dobri prevodi su omogućili, međutim, jednu sjajnu komunikaciju i zaista je jedna od retkih utešnih stvari u svetu kada jedan roman iz Evrope može da se čita sa onakvim interesovanjem sa kakvim se neki romani iz Evrope, pa među njima vidim i predoslikan čajem, u Južnoj Americi ili obrnuto, romani iz Južne Amerike koji se čitaju ili proza Južne Amerike koja se čita u Evropi. Gospodine Paviću, znamo da imate mnogo posla, da ste se upravo vratili iz Italije gde vam je na televiziji Raja Uno postavljeno i jedno nezgodno pitanje na kraju, no o tom drugom prilikom, ali saznajemo da ste pri kraju svog novog romana Unutrašnja strana vetra. Jeste, taj roman sam završio. Znate, kad je čovjek dvozanadžija, onda ne zna koji od svoja dva zanata da primeni. Da li da budem profesor pa da se priključim mojim koleginicama i kolegama danas i sutra? Ili da vam govorim nešto privatno? Možda bi to ponajpre bilo. Nešto što je van ovih okvira, da je to nešto što je vrlo blizu za mene suštinskih stvari. I to suštinskih stvari onako, biti ili ne biti. Imao sam jedan utisak. Znači, to sam u Engleskoj imao taj utisak. Nije to niko napisao, ali ako ste pisac i ako idete za sudbinom svojih knjiga, a one trče uvek brže od vas, pa morate da ubrzavate i vi, pa vam mnogo što se promakne, ali i mnogo više toga prođe kraj vaših ušiju i kraj vaših očiju. Onda možete da čujete na trenutke i neke stvari ili između redova da pročitate ili neka podznačenja da shvatite i za reči, i za onoga što se kaže. U jednom trenutku u Engleskoj ja sam imao osjećaj prilike ovakav. Ama nije mogućno da je to tako dobro kako izgleda. Taj nam je negde podvalio. Dakle, to je jedan od ovako momenata koje sam. Čak ima jedna, čini mi se, da je to jedna kritičarka, koja inače jako lepo pisala, ali ima ubojitu završnu rečenicu, kaže, ipak on pokušava da nam proda Bruklinski most. Dakle, sve to zajedno, a naročito onaj katalog imena, taj katalog izgleda kao katalog brodova kod Homera,
Znate, to je zaista nešto ovako kad se skupi i mene je šokiralo. Ali da ostavimo te tako postmodernističke utiske u krhotinama, da vam kaže možda nešto o umoru. Nešto o umoru, mislim da je umor jedna od dominanti našeg ovog trenutka. Svi smo mi od nečeg umorni. Na nesreću, većina nas je umorna od istih stvari. Najveći broj ljudi je umoran od ovog strašnog života koji vodimo i koji se svaki čas prekida u ratu. Pa nešto na tu temu. Vladeta Jerotić napisao je svojevremeno ogled o Meši Selimoviću, postavljajući jedno od ključnih pitanja svakog uspešnog pisca. Šta se dešava kada napišete izuzetno delo? Šta čini i šta može da čini Meša Selimović, pošto je napisao Derviše i smrt? Drugim rečima, tu je Vladeta Jerotić pokušao da odgovori na pitanje kako je i zašto baš na taj način bilo napisano Selimovićevo sledeće delo, Tvrđava. I da li se pisac izvukao iz omče koju je samome sebi spremio pišući Derviša i smrt? Ja sam se velikim zanimanjem pročitao taj ogled i zaključio da je svaki takav slučaj različit. Jer i meni se postavilo pitanje, takvo pitanje ostalom postavljala i kritika, kuda i kako posle Kaldarskog rečnika. Odgovor je međutim u mom slučaju bio već upisan u moj život. Mogao bih reći da sam nehotice nadmudrio i sebe i one kritičare koji su htjeli da me zazidaju u Kaldarski rečnik kao u kulu od slonovače i da me tamo ostave za uvek. To nije bilo mogućno učiniti sa mnom, jer pre no što sam 1989. seo da odavno zamišljani Hazarski rečnik stavljam na hartiju, ja sam već imao na umu drugi projekat, Predeo slikan čajem, čiji je prvi deo, Mali noćni roman, bio objavljen još 1981. Dakle, ja sam se po objavljivanju Hazarskog rečnika 1984. samo vratio već započetom romanu Predeo slikan čajem i završio ga i objavio 1988. Tako sam, zahvaljujući spontanim naklonostima, najpre prema jednoj, pa prema drugoj romanesknoj građi, poštedeo samoga sebe dilema u kojima se našao Selimović posle Derviša i smrti. Nešto kao književni kvasac bujalo je i raslo i u mojim knjigama priča veoma dugo naporedo sa pisanjem pomenuta dva romana. Još od 1973. i Gvozdene zavese neke moje priče su htele u roman. Tako u pomenutu dilemu koju je opisao Jerotić nisam ulazio ni posle Predela slikanog čajem, jer se roman o Herile i Leandru, Unutrašnja strana vetra, prirodno razvijao, čim sam imao dovoljno snage da ga donesem na svet. Naravno da je između ovih romana protekla uvek po godina ili nešto više umora. Između knjiga postoji nešto kao ciklus u koji se uklapa i bremenita žena. Ne može pre roka, ali ako i bude pre roka, to će oštetiti plod. Međutim, ne može ni posle roka. Ako romana ostavite da se ohladi, s njime je gotovo, bit će oštećen. Naravno da se sada može postaviti pitanje kako se nije ohladio Predeo slikan čajem ostavljen na celih 5 godina. Odgovor je u logici i ekonomiji baš tog romana, Predela slikanog čajem, a ne načelne prirode. Predeo ima 2 dela. Prvi je život junaka pre odlaska u svet, drugi posle odlaska u svet. Prvi pre, drugi posle uspešne ljubavi. Prvi pre bogatstva, drugi posle sticanja bogatstva.
društva. Prvi deo je život junaka pod jednim imenom, drugi deo pod sasvim drugim imenom. Prvi u jednoj, drugi u drugoj struci i tako dalje i tako dalje. Razlika između Svilara na Svetoj gori iz Malog noćnog romana i Razina u Americi iz onog drugog dela, tolika je da je prekid u pisanju doneo plodove koji su u trenutku kada je završen prvi deo bili još nezreli. Ali da se vratimo umoru koji je već pomenut. U Parizu, u muzeju Picasso, prikazana je hronološki sa mnogo dokumenata i nadasve sa mnogo slika i skulptura svaka faza razvoja ovog dugovekog umetnika. Idući tako iz faze u fazu, zapazio sam vrlo lako kako Picasso povremeno trpi strahovit zamor. Tada on stoji u mestu i vidi se da nema snage da prekorači crtu. Ali Picasso ne bi bio Picasso kada taj zamor ne bi iskoristio na najekonomičniji način. Vi vidite da on nema snage da sa prtljagom svoje prethodne faze i sa prtljagom evropske likovne tradicije, koja mu takođe pritiska pleća, skoči preko crte. Onako umoran, on to ne bi uspeo. Ali pravi potez dolazi posle umora. Moglo bi se pretpostaviti da će tada Picasso preskočiti na drugu novu obalu odmoran i sposoban da ponese sav prtljag koji ga je onako umornog pritiskao i sprečavao mu skok. Ali ne. Naprotiv, Picasso je umoran ne od prtljaga nego od sebe. Pa tako umoran nema snage ne za skok, nego da odbaci prtljag. Jednom opet osvežen i odmoran, on odbacuje s lakoćom deo prtljaga i skače preko crte veoma daleko, dok se najzad, posle više takvih umora i zastanaka, ne otisne bez ikakvog prtljaga pravo u nepoznato, lak i spreman na sve. Umor dakle treba koristiti ne kao predah pred skok, nego kao predah pred odbacivanje prtljaga kojima smo u umetnosti svi opterećeni. I nadam se da će sada nastupiti jedno vreme odmora i olakšanja, jer svaki roman je užasan napor i fizički i psihički. Tri romana završena i objavljena u jednoj deceniji između 1981. i 1991. godine. Sada taj umor ne vodi više prema rešenju romanesknih problema, jer pisati četvrti roman posle tri prethodna nije nešto što bi me privuklo. Tako danas pokušavam da shvatim šta je moj prtljag u ovom času i šta me opterećuje. Dakle, šta treba sledeće da odbacim da bih se našao opet suočen sa čistom belom hartijom i sa svim onim nepoznatim što vreba sa nje. Čini mi se i voleo bih, kada to i ne bi bilo toliko vezano za hartiju, koliko za ono šta od mene traži sve ove duge godine i decenije, rečenica koju sam naučio od besednika i narodnih usmerih pripovedača, a ne iz knjiga. Možda će to biti pozorište. Ukratko, možda je hladno olovo štamparske reči u ovom času za mene prtljag koji treba odbaciti i prikloniti se toploj, živoj reči iz usta glumca. Što se tiče tog pitanja koje ste pomenuli, ono nije nikakva tajna. Novinar Raja me upitao da li ste svesni, gospodine Paviću, da ovde niko ne misli kao vi. Ja sam odgovorio da je to najveći kompliment koji se može dati jednom piscu. A mi možemo da vam se zahvalimo što ste bili toliko ljubazni, odvojili vremena za ovaj intervju, i ako vam nešto znači da vam kažemo to, a pretpostavljam da znate da u ovom našem kraju, u Vrnjačkoj Banji, okolini, imate mnogo čitalaca i ljudi koji bi želeli, naravno u skladu sa svojim mogućnostima, da misle slično vama i
da čitaju vaše knjige. Hvala vam, vrlo sam srećan što je tako kako kažete.